Gdje me ti nosiš, majmune? Vidjet ćeš. Pa ću ja vidjeti. Vidjet ćeš, bolje ti je vidjeti. To je moje tajno i strašno skladište. Ovo ćeš ti biti. Nemoj da si probala, ama probala pobjeći. Znam se da će me moje prijateljice probati naći. Ili ako im je stalo do mene. Ali, please! Šta misliš, gdje je ona? Nemam pojma, ali ćemo morati probati pronaći. Ako ne pronaćemo, Bog zna šta će onaj čovjek napraviti od nje. Tačno, ako je čovjek. Ne znam. Probat ću me naći. Zvala sam policiju. Policija kaže da nema nikakve ni tragova tude. Samo neki otisci šlapa. Pa može biti da je pas. Da, može biti.